Gde stanuješ, gde spavaš? U Pećinu. Ma, čovjek kaže imaš kuću. No i jebeš kuću, kuće su kućne prijateljice, tamo su 4-5 kućne prijateljice. Ja sam poviše gore u Pećinu. Tamo im kućtijama, kućtijama, poške sve. Evo sad su snimali, sad ću ti kažem i koji su sve snimali. Ma dobro, video sam reklamiraju vakcinacije. Ne, samo vakcinacije. Gde zarađuješ ovaj Danju, pa France Press, pa sad dolazi Daily Mail. Sledeću nedelju. Oni dolaze. Sve nema, prevare nema, ništa. A šta snimaju? Sve, komplet. Šta? Sve, Pećinu, moj život gore, kako živim, sve. Kućne prijateljice su četiri snimali. Znači, čekaj, kaži mi, gde se kupaš, gde se sređuješ? Pa, kupam se kad idem kod doktora. Ali nekako... Ne voli da. Ne idem, ne voli. Koliko godina imaš? Pa, skoro 70 godina. U Vršu sam se rodio. Prvo dete u Žetvu, drugo u Grozdober, treće je se rodilo u Berbu Moruzu, četvrto u Zagrtanje, peto rodilo je se u... Pa gde su majke? Tu su sve, a sad nijednu se nisam potpustio. Ja živim kao kutni prijatelj. A sinovi gde su ti? Sve, imađi po Kanadu, ima u Australiju, imađi u Novi Zeland, imađi svuda. Ima jedan, sad je se vratio, on je iz Nemačka, on je tu kod mene sad. On je rođen u Nemačku, Petru Grigorije Robe, on je rođen u Nemačku.